Kad imate, nego šta, u dva sata noći nama je opočeo da razvaljuje, doveli smo i predsednika i sve, okrenuli ste, sišli s nasma, napli kabance nas ostali. Ne bi čovjek stvarno kad je ima. Ulaže čovjek nas sledeće ovdje, niko ništa ne obeležava. Gledamo očima, potresiste se svi. Šta vi mislite? Kako je nama? Danas, evo, pre dva sata je došao bagar i pogledajte šta su ljudi naši uradili. Tri dana niko nije se krenuo ovdje. Zovite predsjednika, gdje predsjednik dođe ovdje? Hvala vam, ali ovo je strašno. Niko nam nije došao da pomogne ovdje. Niko živi, sad su došli. Kako oni, pa čekajte ljudi moji, imam ja kuću, nije mi ugrožena. Sutra će i moja tako biti. Evo, pogledajte. I živimo svi sad ovdje u komšiluku. Četiri su lica izručili kamena. Stajno više, ne moraj da ne potkopava dalje. A niko nije popel u dva sata noći da je neko samo onda kad su zvali, kad su došli, da su nam onda izručili dva, tri kamiona kamena, ne bi nam se ovako snašlo. Kud sad idemo? Niko nam nije došao da pomogne ovdje, niko se nije osmrnuo ovdje, kaže daj džak jedan da baci. Mekanizacija je sva stajala. Od jutro su 10 sati, išli su iz opšte, ne mogu da, ja ne znam zašto. Niko nije mogao dođe, nek su mi morali same ovdje vučemo ovo kamenje, ove stene i da ovo. Ručno. Da bi posle toga došli sad, hvala im opet da su došli, ali ovo je katastrofa i strašno.